Poštovani gledaoci KTV televizije, danas smo posetili tržni centar u naselju Brigadira Ristića. Nekadašnji centar zbivanja, druženja, danas je potpuno drugačiji. Šetajući kroz ovaj tržni centar, gotovo svuda pronalazimo smeće. Možemo zaključiti da gotovo niko ne brine o ovom stanju i da će tako biti i dalje. Nekada su svi lokali u ovom tržnom centru izuzetno dobro poslovali. Danas je skroz drugačije. Svega jedna trećina lokala radi. Po neki frizerski salon, jedan market, obućar, po neki zanat može se ovde pronaći. Sve ostalo je prazno i zapušteno. U narednim minutima čućete šta naši sugrađani imaju da kažu o ovom tržnom centru. Kakvo je bilo nekada stanje, koliko je dobro bilo ovde šetati, prolaziti, popiti kafu i uopšte koliko je bilo zanimljivo u ovom tržnom centru. Pored toga čućete i kako komentarišu današnje stanje ovog tržnog centra. Sećam se, ovde je bila neka očna bolnica davno, a onda sećam se da je bio preko puta šustera Aleksa koji je obućar, jako bio poznat u gradu. I šta ja znam, dosta sam proveo prijatno detinjstvo u ovom tržnom centru. Tako da mi se dopada i to je to uglavnom. Volao bi, ne bi ništa menio, volao bi da se vrati sve po starom. Ovde ima dosta mesta za sportske rekreacione terene, tako da i ovde fabrike koje su nekad bile tu, gde je bila farbara ona, tu bi moglo mnogo toga da se sruše ti stari objekti i da mi krenemo jednom boljim tempom života, da se izgrade neki rekreacijni centar u ovom delu, da jednostavno se na kraju Bagljaša izgradi i pijaca neka koja bi nam puno značila i tako. Dalje, da nam komunalci ne prave probleme, jer ja sam trgovac, nemam posla, nemam ničega. I šta da kažem drugo? Možete li nam reći, pošto ste stanovnik ovog naselja, kako je bilo nekada, a kako je danas? Pa pre nekada je bilo do 90. je bilo super. Bilo je sve složno, a ovo posle 90. ne valja ništa. Katastrofa. Znači, pre je bilo Dom omladine, tu je bio skup, tu je bilo sve, kafići su bili tu, bila omladina, svi su bili složni, a ovo sada, to je sada haos. Đubre koliko hoćeš, zato i ta posledica, ovo okruženje stvarno je katastrofalno. Ovo naselje ovde je ovo katastrofalno. Kažite nam, kad je bilo najbolje ovde u tržnom centru? Koji period je bio nekako cvetan? Čekaj, ja sam dosta 80. Pa tako, od kod tih godina, 86. i 80. godina. To. 80 godina već je to postalo haos. Niko to ne zanima, nikoga. Sve je to. Svi se povukli. Ovi presetni mesni zadnica, baš ih briga. Kažite nam kako je bilo u tržnom centru ranije, pošto je danas zaista sve zatvoreno, prljavo, zapušteno, eto, tek po neki lokal radi. Verujte da je bilo puno sve terase, da nije bilo mesta. Radio sam s sticajem okolnosti jedno vreme u Nafta, kad se dođem u 9 s posla, ovdje je bilo 8 stolova, nema mesta, treba da sačkaš da neko popije kafu da bi sjeo popiti. Bilo vedro, nasmejano, a sad gdje se god okrenete, neki mrak, tuga, zabrinutost, što je i normalno. A lično ja sam optimista, da ćemo mi, prešli smo i gore stvari, da ćemo mi pobediti ovo. Mi smo takav narod. Od naših sugrađana koji žive u ovom naselju saznali smo kako je bilo nekada i da je danas potpuno drugačije. Do toga je dovela nebriga njih samih, ali i nebriga onih koji su odgovorni. U proteklim minutima imali ste priliku da vidite kako danas izgleda tržni centar u naselju Brigadira Ristića. Stanje ovog lokaliteta veoma je loše, zapušteno je. Kako zbog sugrađana, tako i zbog onih koji su nadležni.